Mi smo se u školi dogovorili da to bude još jedan od načina da pomognemo Mili Panić. I eto, izašli smo danas, pošto je subota i ima više ljudi, pa računamo da ćemo prikupiti malo više novčanih sredstava. Da pomenemo još jednu interesantnu vašu ideju, a to je da sredstva koja planirate da odvojite svako od vas za maturu, vi ćete određenu svotu novca odvojiti u stvari za lečenje Mile Panić i neće biti one glamurozne, da tako kažemo, večeri, već će to nekako biti humano veče. Yes. Kako ste to osmislili? Pa odlučili smo da ipak idemo u majicama i da taj novac koji bi trebao da bude namenjen za odela haljine, da ipak damo u humanitarne svrhe. Meni je iskreno drago što smo se svi uopšte, svi maturanti ujedinili, jer ipak to je jako lepa stvar. Mislim da je bolje da za to damo novac nego opet. To je jedno veče, mi ćemo da se obučemo tako verovatno još mnogo puta. Kakav je odziv građana? Za sada već smo pola sata tu, da tako kažemo. Jeste zadovoljne? Za sada smo zadovoljne, da. Mislim, nismo baš očekivale, ali ovako dobro je.